Svetoga Tarasija, patrijarha Carigradskoga, sveti srpski prosvjetitelji Uštelja, Simeona Mirotočivoga, svetelja Save, Arsenija Maksima, Vasilija Ostroškog i Petra Cetinskog, svetog velikog učenika Kosovskog cara Lazara, drugih kosovskih učenika, svetoga vladike Varnave, Apostolskog i Beočinskog, svetih i pravednih Bogu Otaca, Joakima i Ana i svih svetih, da nas pomiluje, spase, jer je blagi, dobri Bog koji voli čoveka. Amin. Molim za vas, svetih Otaca naši, Gospode Isuse Hriste Bože, naš pomiluje nas. Nebo i zemlja će proći, a moje reči neće proći. Poručuje nam Gospod i spasiti naš Isus Hristus, pobožna braća i sestri. Sve može da prođe, ali božanska reč ne može proći, jer je Bog, svepromislitelj, svojom božanskom rečju stvorio i nebo i zemlju i sve što je i na zemlji i na nebu. I zato Gospod i kaže: ištite najpred Carstva Božije i pravde njegove, a sve ostalo će nam se dati. Sledeći ovome, sveti apostoli poučavaju i svedoče da se ne živi samo od hrane i pića koje se unosi u organizam, nego od svake reči koja izlazi iz usta Gospodnje, jer su to reči spasonosne, te su reči koje obogaćuju i duhovno oplemenjuju svakoga onoga koji ima koliko vremena provede u svom sobstvenom razmišljenju o onome šta je ovaj život, gde je njegov kraj i šta će biti posle ovoga života ovde na zemlji. Mnogi su se trudili da posvedoče i da kažu kako Hristos nije došao na ovaj svet, nego on treba tek da dođe. Bilo je čak i oni koji su u velikoj zabludi govorili vreme čak kada treba Hristo da dođe, sastali se tamo i prizivali nekoga da Gospod dođe, međutim Gospod nije došao i neće doći kada to neki bezumni prizivaju i kada hoće. I kada su sveti bogonosni apostoli pitali Spasitelja kad će biti njegov drugi spasonosni dolazak, a Gospod je rekao: to oni anđeli na nebu ne znaju, to zna samo Otac koji je na nebesima. Dakle, Tvorac zna, jer u Tvoračkoj moći je svo saznanje i sve što treba da se bije i dogodi u ovome svetu, to je samo poznato Bogu živom. Mi ne treba da se opterećujemo time, nego treba vazda da se molimo, jer kad smo molitvi sa Gospodom, Gospod je vazda sa nama. I u svim dobrim delanjima Gospod je sa nama. Zato nam Gospod poručuje i savjetuje neposredno pred još jednu nedelju, upravo još jedan korak da napravimo, pa smo zakoračili u vreme velikog časnog i životodavnog posta Gospodnjega. Zato nas Gospod i opominje i govori da vodimo računa, jer je vreme zlo u kome se nalazimo. I kada Gospod sabira sve one koji čine dobro, da ih nagradi, oni drugi koji to nisu činili zlo, prolaze onako kako su radili i šta su činili ovdje u ovome svijetu. Zato se kaže, kada Gospod dođe u slavi svojoj, sešće na presto carstva svoga i razdelit će, kao što pastir razdeljuje ovce od jaradi, razdelit će one koji su činili dobro, stavit će iz desne strane sebi, jer će im kazati: odite blagosloveni, jer bejak među vama, primiste me, nag bejak odenuste me, gladan bejak nahraniste me, u tamnici bejak posjetiste me, u bolnici bejak obiđoste me, jer mi sve to učiniste. I ako će ga ovi pitati: Gospode, kada te sve to tako videsmo, pa ti učinismo, a on će reći: sve što učiniste mojoj najmanjoj braći, meni učiniste. Hoće Gospod da kaže: pa sve što činite dobro, činite za vas, činite meni. Ako nekoga pomognete, dobro ste učinili. Ako nekome lepu reč kažete, dobro ste učinili. Ako bilo šta dobro učinite, dobro ste učinili. Jer će Gospod sve to upisati
u večnu knjigu života vašega i po tome će vas nagraditi kao dobri otac. A doći će oni koji su sa leve strane pa će pitati: Gospode, kada te mi pak videsmo, pa te ne odenusmo, ne nahranismo, ne obiđosmo, ne posjetismo u tamnici? A on će kazati: ne učiniste to mojoj najmanjoj braći i meni ne učiniste. Idite u propast koja vam je pripremljena od zloga duha. To su žrtve oni koji ne veruju u Boga živoga, koji otpadaju od vere, odlaze stranputicom, odlaze i traže pomoć od slugu đavolji, a to su oni koji gataju, vraćaju ili rade sve ono što nije u kontekstu zakona Božijeg i duhovnih merila i pravila po kome narod Boži treba da živi i kako da se u ovom životu upravlja. Eto, pobožno, braćo i sestre, i to je mera našeg života ovde na zemlji. To su granice duhovnog uzrastanja do koje čovek svaki treba da ide i da razmišlja. I uvek i valjda, pođimo samo od sebe. Ne tražimo nikada krivicu i odgovornost u drugome, nego u sebi. Pođimo od sebe, analizirajmo šta smo mi to učinili. Preispitajmo sebe, preispitajmo svoju grižu savest. Otvorimo srce i dušu, sebi prvo, da bi to mogli učiniti prema drugome. Ako ne očistimo i srce i dušu i zagnamo svu prljavštinu iz njega, neće biti prostora da se Gospod živi, useli u srce i duše naše i da tu obitava da bude sa nama, da bi mi bili sa Gospodom. Tamo gde je prljavo duša, prljavo srce, tamo je stan prljavog duha, onoga koji pati ljude, koji goni i baca i u vatru i u vodu i čini sa njima ono što on hoće. To ne smemo nikako dozvoliti, ne dao Bog da se to događa bilo kome. To je najveće zlo i najveće iskušenje koje čovjek doživljava. Ali Gospod to dopušta da bi opomenuo druge, da bi podsjetio druge na razmišljanje kako treba uskladiti i usmeriti svoj život ovde na zemlji. Sve nam je dato, ali nije sve na korist, kaže sveti apostol Pavle. Sve imamo, ali vodimo računa šta od toga uzimamo i za koje svrhe i koje potrebe koristimo. Ne gledamo samo ono što leti, da je to najbolje. Ne gledajmo samo ono što na oči izgleda lepo. Ispitajmo prvo da li je to dobro, da li je to korisno, da li je to spasonosno. Činimo, ne činimo drugome što ne bi želeli drugi da čine nama. Jer to je merilo, to je pravilo nepisano koga treba svi da se u životu pridržavamo. Ako nas neko naljuti, nemojmo uzvraćati srdbom, nego blagi, nemoj da se ljutiš, pa nije to dobro. Eto, ja se ne ljutim na tebe. Pa šta bi nam Gospod rekao, da nas vidi da se mi ljutimo jedan na drugoga, pa od ljutnje izađe svađa, od svađe, ne daj Bože, ruže reči i sve ono što đavo voli, čemu se raduje. A naš anđeo čuvar pati zbog toga što mi dozvolimo sebi. Zato ponavljam opet i ko zna po koji put, pođimo od sebe i uvek valjda sebe uzmimo za primjer. Kako se to ponašamo i šta činimo. Činimo dobro da bi nam dobro bilo, jer Gospod dobro nagrađuje, a opominje, ne kažnjava, nego opominje sve one koji ne čine dobro, koji se ne klone od zla, nego koji upregnu se u ono što je zlo, misleći da će se sami izboriti bez pomoći Božjoj. Ne, ne možemo, ništa ne možemo činiti bez pomoći Božje. Svuda nam je Gospod potreban, svuda je Gospod prisutan, i on valjda čuva i štiti nas, pomaže nam, daje nam duhovnu snagu bez koje ne bismo mogli da se izborimo protiv svih zala ovoga sveta i života. A čuli ste na početku evanđelja kakvi su znaci. Biće pomora, biće poplave, biće zla, ubijat će se ljudi, činit će mnoga zla. Pa to je prisutno. Mi smo svedoci tome. Nigde nema da bilo koje glasilo otvorite da ne čujete nešto što nije zlo. Daj Bože šta se sve događa. Ne dozvolimo da se to zlo zatari, daj Bože, u svetu našem. I da kroz to zlo svi propadnemo. Nego da se spasemo, a spasavamo se samo činjenjem dobra. U snagu velike vere i snagu molitve. Jer Gospod kaže, ovaj zli duh, zli rod, izgoni se postom i molitvom. Postom se čistimo, molitvom se snažimo.
To su te postavke koje su nam neophodno potrebne, idući u susret postu, pripremimo se, večera su mesne poklade, to znači ove nedelje ne treba jesti mesa i mesni prerađevina. Ova nedelja je mesopusna i zato se samo koristi mleko, jaja i mlečni proizvod. Tako da kad postepeno pripremamo svoj organizam od kalorične hrane, manje kaloričnu hranu, da bi se tako pripremili, pripremljeni su, započnemo veliki časni post kada nastupe i siropusne poklade i počinje veliki post. Neka nam Gospod da duhovnu snagu, braći i sestri, da se udostojimo onoga što nam Gospod šalje i daje, da slušamo valjda reč Božiju i da držimo je u sebi, da se useli ta reč Božija, živa reč, spasonosna reč u srce i dušu našu, da nas očisti po svih prljavština i da budemo što čistiji, time ćemo biti srećni sami sa sobom, jedni za drugima, time ćemo zajedno moći da slavimo ime Božije, kome neka je slava i hvala, slavljenom u Trojici, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada svakda i u svu večnost. Amen. Na zdravlje i spasenje, molitva i svakom dobro od Gospoda. Tu muškarci jedu prvo monahinje, muškarci pa onda žene zadnje. Tu manio je Katerina, sa sestrem i jeda, pa drugio je ovo.